Evo, ja kucam, a u stvari ne bi ni morao da kucam, jer ovo je frizerski salon. Da budem iskren, pitam se šta ću ja u frizerskom salonu, obično je to za žene, ali borba ravnopravnosti muškarca, eto, započinje od mene. Znači, ušao sam u jedan predivan salon koji je veoma važan u gradu, koji se nalazi u samom centru i verovatno se ovde žene, devojke, možda i neki muškarac malo ulepšavaju. Sad ću ja da probam da sednem, da vidim što jao kakvih ovde ima češljeva, pa ovo je fantastično. Ovo malo liči na ručnu bombu, ali verovatno, eto, posle ovoga postaju lepše frizure, kose. Ja mislim lično da su frizeri pravi umetnici, da zaista ako nemaju osjećaj za kose, da ako nemaju osjećaj za te niti, ne mogu da uspu. U tom smislu Warren Beatty je sigurno puno učinio da frizerski zanat dobije svoju visoku postulaciju, znači da se nalazi na visokom mestu, da frizeri budu ti koji su prave zvezde. Ja nisam zvezda i da budem iskren, vrlo retko dolazim kod frizera, sam se šišam, sam se i češljam, evo to obično biva ovako kad ujutru ustanem u šumi, par zahvata rukom i to je Božidar Mandić. Ali moram da priznam da mi ovo sve imponuje. Evo ovde su neke kreme, neki sprejovi, neke četke. Možda bi ja mogu i da naručim neko šišanje, međutim nije potrebno. Možda samo neko, jel bi mogu nekog da pozovem od frizera i berbera malo da me očešlja, da mi da malo filozofiju glave ili da se ja jednostavno, a evo tu jedan muškarac, prijatelj bi me malo ulepšao, izvini, nemam ja puno godina, ali nemam ni malo, međutim prijelo bi mi da bude malo lepši. I reci mi, je li teško raditi sa ljudskim glavama? Da li postoje tvrdoglave glave, da li postoje oni koji su raspoloženiji i tako dalje. A evo peškir stiže, zaista se osjećam kao grof. Prvi put sam eto u frizerskom salonu, a osjećam se uzvišeno. Vidite vi samo ova ogledala, ja mislim da ih ima 6-7, ima ih možda i više. Borges bi pozavidio da uđe u ovakav jedan salon. Opa, odlično. Čini mi se da sada postaje moderniji. Moram da priznam da čak i prija neka vrsta prstiju koje prolaze kroz vlas i kose, kao da je to neka vrsta masaže, kao da sad ćete vi mene malo modernizovati, dobit ću jednu novu i facu i frizuru, hoću delovati malo modernije, malo... I modernije znači. Da, šta bi ja trebao da uradim da mi frizura bude onako standardna i prepoznatljiva? Možda neki cvet ili... Ne, samo vremena, šišenje i malo kreme. Evo, savjet, dobro, vredi, on je besplatan jer ja se ne šišam, tako da ovoga puta prošao sam dosta dobro i evo, čini mi se da sam već sasvim drugačiji nego kada sam ušao u ovaj frizerski, radionični, u ovaj salon u kome verovatno dolaze ljudi bar jedanput mesečno, žene i jedanput nedeljno. Prijatelju, kako se zoveš, izvini? Dejan. Dejane, ja mislim da već lepše izgledam i evo, mogao bi možda da ustanem i da nastavim svoju priču o frizerskom salonu u kome ima svega i svačega. Pogledajte vi samo, ovo je drveni češalj i moram da priznam da mi imponuje jer ja pripadam drvenoj civilizaciji, borim se za emocije, a emocije još ima u drvetu, u metalu ga nema, nema ga u betonu, nema ga u staklu. Znači jedan fantastičan češalj s kome mogu evo da očišćam malo vazduh, ove mirise, kako sve lepo odiše. Ovo je sigurno šampon, mada evo piše šampon, on koristi se verovatno za pranje kose. Evo ovde isto jedan, mogao bi ja da se operem bar ovako, da zamislim fiksaciju jednu. Ležim u jednom lavabou od porcelana, on je beo kao moja košulja i kao da sam i oprao kosu. Ako ništa, opraću je u potoku. Salon kao salon, naravno nije ona vrste salona kao što viđamo u kaubojskim romanima gde dolaze kauboji, šutiraju ona vrata i prvo što rade naslone se na šamp. Ovo je salon u kome se neguje lepota, a lepota je vrhunsko osjećanje kosmosa. Lepota je, kako je to rekao Dostojevski, onaj element koji će spasiti svet i zato se ja divim frizerima jer su oni ti koji brinu o lepoti ljudi, pogotovo žena, a videti lepu ženu znači susresti prijatnost, obradovati se, biti ceo dan radostan i zbog toga mislim da čovek ne treba da štedi na lepoti, ne treba da mimo ilazi frizerske salone,
treba da ima svoje frizere koje vole tog mušteriju. Je li važno da se voli mušterija? Je li važno da mušterija voli frizerkinju? Jeste vi frizer ili modni kreator? Frizer. A da ste modni kreator, bilo bi slično. Eto, malo se šalim. Saloni frizerski služe i za šalu. Počesto tu ima novina, počesto tu ima informacija, počesto ljudi dolaze po emocije. Ja znam da postoji emocionalno frizerajstvo. Znači, jako je dobro proučiti mušteriju i reći je od ovog trenutka, kad izađete iz ovog prostora, bit ćete lepši, mlađi i vedri. Seek him here, they seek him there. His clothes are loud, but never square.